Gde je Ilija? Dobar dan. Dobar dan. Predsednik naše gradske opštine. Kako je to ste vidio? Sad je dobro. Dok smo se borili. Sve vreme dok smo planirali ovu prolećnu, sada i letnju sezonu asfaltiranja, mislili smo očekili iskreno da budu. I Brale i mi i evo sad je došao čas da to reši. Hvala vam u svakom slučaju. Da li možeš da ga pozdravimo? Gde si Ilija? Čao ti. Kako ste? Dobro. Nek ti sa srećom put. O, hvala Bogu da se živi zdravi. Lepo. Da možete da koristite. Posle 20 godina smo uspeli da dobijemo put koji smo toliko dugo očekivali. Vredno. Na tome, zadovoljni smo svi. Sad možete lakše da izlazite iz dvorišta. Kako sve drugo priča, ono je bilo muka božina. Ilija se stvarno desilo. Kako je? Poštovanje. Hvala. Evo, tu je predsednik. Lepo vam je dvorište, prelepo. Radovan Manojević. Moja gospođa se zludi da to bude sve u sveću. A eto. Ja ne mogu da je pomognem mnogo. Znači da sam, da ovako sam zdravo. Dobro, tu smo zajedno da se ispomažu. Ali noge ne daju. Tako da. Neki sa srećom put. I vama hvala da lepo je ispalo, da vam kažem. Svetiljku računajte do nove godine da ćete dobiti na, da se ovaj put osveti. Da, hvala za to. To je lepo. Kad već ima svoj, da im bude i neka bude. Čemo tu kod vas, jel? Ja, ovo je bolje ovde da se sedi. Ajde, na terasu. Jel možeš ti s nama malo da...